bilo mi tu nešto ovo ono, Matorić, ali stvarno sam pomislio, nema ni... Vidi ti ovoga što se on utripao da je bitan. Pa nije. Sad ću da mu pokažem da nije bitan. I onda se pobacim. Ja, obožavam. Obožavam to kad mi tako pokaže. Ne, baš će mi se ono... U kanali lazi. Ja sam. A, do sutra u dva, do dva. Noće su 12 će završiti. Pa. Ono bi te gratisa dobit ćeš tako. Biće gratis. Ja, bit će gratis. Čuti. Čuti. Ona ne smije da ovo. Mila, Mila. Ti kako ona razmišlja. Gdje je pogrešila u kojim koracima. Nemam isto mi se desilo. Apsolutno. Totalno. Samo bi sad već bilo ono. Uš, to trano. To sigurno ne bi bilo. A dobro, šta ti je, ajde, nemo zajeba. Dobro, okej. To znam da sigurno ne bi bilo. Nego bi bilo u smislu, već odavno bi ti bio manje nervozan. A ti bi bilo... Ne bi nija bila. Ti bi komačkica juče kako si plesala. Ja sam nije... Možda jedino je to ne bi bilo zadatka. Kako? Možda jedino ne bi dočekali zadatak s listicama. Mislim, bili bi vezani, ali bi već to bilo sve. Pa da. Na to mislim. Pa ne, bili bi sigurno vezani, što ništa ne može se desiti. Možda se ne bi ovoliko spližili. A to je opet nemoguće. A i to ću. Možda ne bi kroz ovako... Ne, jedan da si ušla posle tri mjeseca, da su prošli listice. Ali opet bi bilo isto, zašto ja se ne bi spojio nisak. Zvori sad, znaš koliko bi ja to. Da. Jedino spasenje tvoje je bilo da ne bi ušla. Misliš da bi to? Samo to. Jel misliš da bi to, da nisam ušla nešto promijenila? Što si nisu drugo ovako upoznali? Preko mature. Šta da? Možda bi se upoznali preko mature. Teško. Kako teško, čoveče, mi izlazimo znamo. Teško da bi tako bilo. Svega pol kilo mjeseca, sjebao sam. Sve to. Pravi režisar gore, to gore. A ne, ovaj ovdje. Taj gore, samo. Bacim. Pa, djela mi kao da ti je žao. Jeste. Šta nećeš mi zakazati? Šta? Što sam ušla. Je ti žao što nisi ranije ušla? Ne. Žao ti što si ušla i pričaš mi sad ovako. Zašto nemaš nekad osjećaj na ovom? Dobro, ne mislim... Baš grešiš. E, viš ti, ja svaki 5 minuta u prosjeku se ljutiš, a ne? Ne, samo kažem... Ja se ako ovako ljuti na tebe, daj Bože da se ljutim cijel život. Okej, ali ne, kažem ti sad da... Nije mi naravno žao što sam ušla. Nego... Nego žao mi je što... Zato što eto kad smo se već volitali, zašto smo morali baš ovdje? Eto samo to, ništa drugo. A moguće da je bilo razlog da nije moglo drugačije. To moguće, da. Samo na to mislim. Pa jeste tako. Nije sigurno. I ja sam isto. Pojedoh cijelu plazmu. Ja ne vidim stvarno, evo vjerujem, jer te gledam svaki dan. Da je vjerojatno da si se malo više, ono, ako si se ugojila, da si se više ugojila, to bi primijetila. Ovako mi izgledaš isto, iskreno. Ma ja sam malo. Nego ja kažem, pošto pojedoh cijelu plazmu, ne znam šta mi je. Ugojila sam se ako nisam već. Ugojit ću. Sutra blagdan. Aleks, blagdan idu sutra, ješćemo. Da. Da ja stavim ovo, a? A zašto si stavio viljušku ovdje, kada treba viljuška da se sačuva? Ne, treba, Možda. Dobro, idi. Možda mi pomoći.